Ako ste nedavno u supermarketu bili u odeljku gde se nalaze krosani, verovatno ste mogli da primetite jednu novinu, tačnije, ja nisam bio siguran da li je ovo novi proizvod kod nas, s obzirom da prilično putujem i viđam na policama raznorazne proizvode i više nisam siguran da li sam određeni proizvod video u Srbiji, odnosno u inostranstvu. Kada mi je Petar pre nekih 7 dana poslao fotografiju novog kroasana sa kajsijom, 7 Days naravno, rekao sam da to postoji već dugo, međutim videli smo onda na nekoj reklami da je u stvari novi proizvod kod nas. Tako da, za razliku od svih onih prethodnih, šta imamo sve od ukusa? Imamo čokolada, dupla čokolada, raznorazna voćna punjenja, čini mi se, višnja, vanila, višnja i tako dalje, i tako dalje. Da, imaju različite varijacije, redovno duplo punjenje i tako dalje. 7 Days croissant sa ukusom kajsije je novitet na tržištu. Meni zaista delovalo kao da je to proizvod koji već postoji kod nas, jer nekako mi se čini da croissani treba da počnu sa čokoladom, kajsijom i tim, da kažemo, default ukusima koji su tipični za proizvode ovakve vrste. Mi ćemo da vidimo sada kako to izgleda, croissant kao croissant već znamo kakav je ukus, sad da vidimo da li je punjenje od kajsije onako vučena prirodno, da li je, da kažem, jestivo ili je previše hemija prevladala, saznaćemo kad probamo ovaj proizvod. Ima samo ova varijanta, ili tako? Da, samo ove, znači nema ono da bude nekoliko sitnih. Verovatno tu bude se prodavač izbaciti varijantu duplo, ako bude vanila, kajsija i to kako su sve ostalo izbacili. Klasični croissant. Ja sam odmah došao do fila, što je čudno. I jes. Odmah je na startu. Odmah na početku na fil. Inače, obično pojedem pola croissanta dok dođe do fila. Kao klasičan džem od kajsije. Navikao sam da su uglavnom kao kremastije, onako kao mlečni, sad je to, ovo je prvi put kao džem, bukvalno kao džem od kajsije. Da, bukvalno neka tečnija varijanta džema od kajsije. Nije loša, ali ništa wow, ništa posebno. Sasvim okej proizvod. Meni isto okej. Ja ne bi dao više od 3. Trojka i ja, klasičan, nije loše. Trojka, znači složili smo se, neka bude trojka. Složili smo se 3.